Jučerašnji govor premijera Srbije Ivice Dačića u Dragincu kod Loznice, gde je održan pomen streljanim civilima u Drugom svetskom ratu, izazvao je burne reakcije javnosti. Premijer tvrdi da su neki mediji pogrešno preneli njegovu izjavu i traži izvinjenje, pre svega od agencije Tanjug, koja je, tvrdi, neadekvatno prenela ono što je rekao, što je potom dovelo do pogrešne interpretacije i u drugim medijima. Tražit ću od Tanjuga da se izvini srpskoj javnosti i Nemačkoj zbog formulacije koje je dao. Također tražit ću isto i od B92. Zato što na B92 je naslov bio "Zločinci nas ne puštaju u Evropsku uniju". Ja ne znam da li ste svesni posledica takvih interpretacija. Ako već ne pošaljete medije na događaje, onda ja vas molim da zaista ne smatram da sam toliko vredan da moje misli treba da tumačite, nego samo ih prenesite. A šta je Dačić juče rekao? Oni koji su ovde izgubili živote nisu izgubili na frontu. Nisu oni pali u borbi protiv Nemaca, nego su bile nevine žrtve, žene, deca, stari. Oni su utkali, i svi koji su pali u Drugom svetskom ratu, su utkali svoje živote u novu Evropu, u Evropsku uniju. Gde nas sada uslovljavaju da bismo u nju ušli, da moramo da dozvolimo da se završi ono što je se započelo u Prvom i u Drugom svetskom ratu, a to je da se Srbija što više smanji. Dačić smatra da medijske interpretacije štete nacionalnim i državnim interesima i najavljuje da će dostaviti medijima šta je tačno rekao u Dragincu. Nijedan normalan čovjek ne bi mogao da kaže da zločinci nas ne puštaju u Evropsku uniju. Mislim, čak i ako tako misli, ne verujem da bi rekao. Već sada se može očekivati da Nemačka uputi zvaničan možda protest. Ja ne znam da li ste svesni posledica svega toga. U međuvremenu, agencija Tanjug objavila je govor u celini zbog činjenice da je, kako navode, izazvao različite interpretacije koje su izmenile smisao njegovih poruka. Posle toga stiglo je novo saopštenje u kom se navodi da je poređenjem informacija koje je Tanjug objavio i snimka onoga što je premijer Ivica Dačić rekao, agencija utvrdila da delovi njihove informacije ne odgovaraju obraćanju premijera. Da to ne bi izazvalo još teže posledice, Tanjug se izvinio javnosti i premijeru. Po šumama i gorama naše zemlje ponosne idućete partizana slavu borbe pronose. Po šumama i gorama naše zemlje ponosne. A sunce ti kalajsano! Vezete, jel to opet dižeš revoluciju? Mali, ne i ne zezaj se s ozbiljnim stvarima. A šta su ti to ozbiljne stvari? Tekovine narodno-oslobodilačke borbe i antifašističke revolucije. Utikopa vojska prođe, složnaće se zemlja zvat. Hej! Jutro sam razgovarao sa gospodinom Dačićem, on mi je rekao da je njegova namera bila potpuno drugačija, a što se tiče vlade, podsjetit ću vas na sporazum koji je potpisan. Vlada Srbije, cilj vlade Republike Srbije je da dobije datum za otpočinjanje pregovora za pristupanje Evropskoj uniji što je moguće pre, razume se čuvajući naše državne i nacionalne interese i u skladu sa tim svoju politiku nastavljamo. Ne mislim da iko planira i da iko misli da Srbiju vodi u nekom suprotnom pravcu od Evrope, ali prosto i da to neko planira, to nije realno da se dogodi i te vlade onda ne bi bilo. Mislim da je on želeo da kaže da ne ulazimo u to, izvinjam se.